Baš smo imali sreće što se stan iznad moje prodavnice oslobodio. Pogledajte. Hajde, deco. Imamo još mnogo posla. Da ti ponesem kutiju, Lili? U redu je. Mogu sama. Hajde, uđimo! Šta misliš, Hektore? Sigurna sam da će biti divno. Sigurno. Lili, dolaziš li? Pogledaj, Lili. Ima dovoljno mesta za oboje. Ja spavam gore. O, Lili, razvedri se. Leone! To je moje! Au! Leon samo želi da ti pomogne. Ali mama, to je dragoceno! Rapa vas isto koliko je i torta tvojih roditelja užasna. Jesmo, ali... Pogledaj, Lili, moj dinosaurus se bori sa tvojim! Bam, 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 bam! Vas isto koliko je torta tvojih roditelja užasna! Neću, uhvati me! Vas dvoje prestanite da se svađate. Mislim da čak i vas dvoje možete da delite ovako veliku sobu. Moramo da imamo samo svoju sobu. Povređen sam. Oh, Hektore, moramo da stavimo led na to. Pomogao bi mi i čokoladni sladoled. Uzeću ga. Hej, znaš šta? Pomoći ću ti sa raspakivanjem. Da, u redu. Hajde, možemo zajedno. Hvala, mama. Treba mi samo trenutak samoće. Drago mi je što si tako osjetljiva. Da... Sigurna sam da ćete se ubrzo vas dvoje slagati. U redu. Izvoli. A tvoja čvoruga? Moraju da se postave prioriteti. Hajde, Hektore, moramo da nađemo svoju sobu. Zar nije bila još jedna na kraju hodnika? Hoću da idem kući. Bojim se da je ovo sada naša kuća. Ima i promaje! O, Hektore! Pa vidi, to su vrata! Tajna soba! To je tavan! A zašto su vrata bila pokrivena tapetama? Šta je to? Ne znam. Zdravo, ima li koga? Mama, mama, ovdje je. Šta radiš tamo gore? Ti se još nisi raspakovala. Da, tako je. Leone! Dobro. Da li može pizza za večeru? Da, pizza, pizza, mama, pizza. Mama, možemo li da pogledamo gore? Ne danas. Ko zna kakav je haos iza tih vrata? Lili, zaista nemam vremena za ovo sada. Može sutra? Oh!
Lili, dođi! Ti, Saša, vidi na saurosu! Pogledaj, Lili, pravim viteški oklop za tvog dinosaurusa. Ne! Hajdemo, Leone. Ti i ja idemo u knjižaru. Ostavit ćemo Lili malo samu. Samo sam htjela da iznenadim. Šta će još smisliti ovo čudovište? Neću preživjeti do sutra. Bolje bi bilo da ovo ponesemo. U slučaju da se Leon vrati pre nas. Oh! Možda ovo baš i nije dobra ideja. Da razmislimo još malo o ovome. Bilo bi dovoljno veliko. Pa, ne smeta mi baš toliko da živim sa tvojim bratom. Radije bih sačekao napolju. Brzo, probaj da se provučeš, uvuci stomak. Ne mogu ni prst da provučem. I ja uopšte nemam stomak, znaš? Naći ću čini da ga uvećam. Evo, 4 ćoška tvoja, kutio mala, načinit će 8. To nije ta! Učini nešto, brzo! Nemam čini za ovo! Baš me briga, samo uradi nešto! Dobro, hajde da pronađemo onoga koji je napravio ovo. Kroz vrijeme i prostor letimo. Do mesta bliskog srcu mom. U domu drage stvari mi ćemo biti i odmah ćemo se uklopiti. Odlazi, Mišu! Ko si ti? Jesi li ti lopov? Zdravo! Ja sam Lili. Moja iguana je uhvaćena u ovaj kavez. To nije kavez, to je klopka za miševe. Radi prilično dobro i na iguanama. Sama sam ga napravila. Ti si napravila ovaj kavez? Tvoja iguana. Vidi se da je ženka. I uskoro će da izlegne jaja, zar ne? On se zove Hektor. Šta je sve ovo? Ja izmišljam i pravim stvari. Kao ovo. Otkad je moj tata polomio ruku, imamo još manje novaca nego pre. Pomoću ove mašine može mnogo brže da mesi testo. Ja se još nisam usudila da mu je pokažem. Katarina, gde si se zadržala? Požuri! Hajde, pođi sa mnom. Ali sakri nju. I nemoj da govoriš ništa o ovome. Morala sam da obećam ocu da nikada više ništa neću praviti.
Lili. Zdravo, Lili. Drago mi je. Požurit ću, oče. Hajde, Lili. I skini tu smešnu kapu. Izgledaš kao dečak sa tim. Pusti je. Zar nije divno što je konačno dovela drugaricu kući? Zdravo, Mišu. Zašto tvoj tata ne želi da pravi stvari? Devojčice ne mogu da postanu izumitelji. Mi ne idemo u školu. Ja ću ići. Stvarno? Šta nije u redu? Hajde! Limelbog dolazi! Katarina, vas dve idite pozadi. Odmah! Dobar dan, gospodine Limelbuk. Šta mogu da učinim za vas? Parče torte? Ovo nije dovoljno. Vidite, otkako ste udvostručili kiriju, teško je da... Ako ne možete da plaćate kiriju, ne možete više da ostanete ovdje. Ali vaša tetka Alojzija, po kojoj duši, nam je obećala da možemo da ostanemo zauvek. Moja draga tetka je imala mnogo strpljenja sa vama. I previše. Ali, znate šta? Ako mi isporučite najlepše torte, dozvolit ću vam da platite kiriju do večeras. Do večeras? Kako to da uradimo? Ovoga puta će nas izbaciti. Moramo nešto da uradimo. Ne možete sada da nam pomognete. Možete kasnije da odnesete torte Limelbuku. Naći ćemo način. Limelbuk je najbogatiji čovjek u gradu. Posjeduje banku, hotel i još mnogo toga posjeduje. Ne možemo ništa da uradimo. Sigurno postoji nešto čega se čak i on plaši. Jedina osoba koja se plašio bila je njegova tetka Alojzija. To je ona. Imala je veoma hrapav glas. Skoro kao snimak sa fonografa. Sa čega? Sa fonografa. Pomoću posebnog vajka može da snimi zvukove i glasove na njega. Čak i to pravi Limelbuk. A možeš li ti da oponašaš tetku Alojziju? Mislim da mogu. Shvatam šta želiš. Fonograf. Snimimo ga i... O, ne. Fonograf ne radi. Nema valjak. Možda postoji valjak u Limelbukovoj fabrici? Nemoguće je uzeti ga. Limelbuk nikoga ne pušta iz vida. Znam to zbog toga što mu često dostavljam peciva. Imaš 5 minuta do kraja pauze za ručak. A onda će ovo mesto vrveti od radnika. Zdravo! Torte su stigle! Uz skromne pozdrave od mojih roditelja. Moraš glasnije da govoriš, ako hoćeš da te ljudi slušaju. Donela sam lešnik tortu. I pčelinja žaoka tortu. Ova je veoma suva, veoma suva. Čak bi tetka Alojzija bolju napravila. Verovatno ću se razboleti od ovoga.
Zaista je suva. Dobit ćete veliki račun od mog lekara. Gledaj. Zvuk je dobar. Šta to bi? Ja ništa nisam čula. Niko tebe nije ni pitao. Zakleo bih se da sam čuo nekoga. Ups. Trapava si isto koliko je torta tvojih roditelja užasna. Naplatit ću im ovo. Ja mogu da ga popravim. Stavi to unutra. Samo idi. Idi! Nešto. Limelbuk, limelbuk. Oh! Limelbuk, limelbuk. Tetka Eloizija je uvek ovako vikala na limelbuka. Ludviže, limelbuk, ostavi me na miru, ti ne valjarče mali. Dobroveče, gospođo Limelbuk. Kakvo lepo iznenađenje. Jesu vam se dopale torte? Izvinite, a šta hoćete da kažete? Odneli smo svoje burme u zalagaonicu. Dobit ćete ostatak sljedeće nedelje. Ključ? Ali, gde da odemo tek tako? Naravno, imat ćete vremena do sutra ujutru da odete iz kuće. Ali, gospođo Limelbuk, ne možete da... Dođi, Purgi. Ajde da pogledamo svoju novu kuću. Ajde, Purgi. Ako je renoviramo, možemo još da podignemo kiriju za nju. To sam ti rekao, Purgi. Ludviže! Ludviže! Limelbuk! Tetka, Aloizija! To je nju! Limelbuk! Nisam ništa uradio. Samo sam se šalio. Gubi se, bezobrazni mali nevaljalče. To je duh! Predomislili smo se, možete da ostanete ovdje, a što se tiče kirije... Zaboravi na kiriju, praznoglavče! Katarina! Dođite da proslavimo zajedno. Bilo bi je mnogo lepo sa vama, ali moram da idem sad. Hvala ti, Lili. Dođi nam opet u posetu. Doviđenja! Mislim da ću pokazati tati mešalicu za testo koju sam izumela.
Hoćeš li opet doći? Hoću. Živim u blizini. Laku noć. Sada više ne moraš nikoga da se plašiš. Katarina Wagner, izumitelj godine. Lili, tu si, brinuli smo. Šta radiš ovde gore? Zar nije divna ova soba? Ali ti deliš sobu sa mnom. Ako je očistim i sredim, mogu li da živim ovde? Lili, ne gledaj me tako. Znaš da to ne utiče na mene. Hajde, Leone, ostavit ćemo Lili samu. Mislim da se navikavam na naš novi dom. A ti, Hektore? Predomislili smo se. Možete da ostanete ovde. A što se tiče Kirije? Ha, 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 ha,